Evo nas na mostiću. I dalje nivo Gradišnjačke reke visok. To se od ozgo spustilo sve. Gore je izgleda pala veća količina kiša. Eno ga ono drvo. Eno ga. Ovde sve uništava. Ovde sve uništava, evo. Pogledajte kako je. Da, prljavije nego uništava. Više mulja ima. Gde je gospodin Ćuta? Evo mini hidrocentrala. Malo gume, malo flaše, malo struja. Malo protesti. Ali pogledajte snaga vode. Malo šaša. Malo flaša. Tako baš ono smej se. I kada bi... Gradišnjačka reka se naljutila, nišala mirno. Da prati se posledice nevremena i sobe pored televizora iz kancelarije, gospoda. I ne mogu radioamateri da rade za vas. Morate po kiši da obiđate teren. Evo pozdrav iz Gradišnjače. Ko će da radi, mora da radi. Dobro, tu je Facebook. Neko će od pokislih ljudi da stavi na Facebook, pa ćemo da uzmemo sa Facebooka. E, mi nećemo. Evo sam most. Gradišnjačka reka i dalje velika. Nišala je nešto veće nego kad sam bio tamo po Želivičkom mostu.